sjajna odbrana Zomera posle centaršuta Milivojevića ka Aleksandru Mitroviću. Fantastična odbrana. Akanji. Cuber. Uzima loptu Matić. Tadić. Probaće desnom. Zalomio je protivnika. Mitrović i sada gol! Sada gol! Peti minut! 1-0! Su otišli tamo do klupe gde proslavljaju ovaj pogodak u petom minutu. Centar šut i asistencija za pogodak Aleksandra Mitrovića. Kanđi ovde izbio loptu. Cuber nije uspeo da ode dalje. Matić ka Tadiću, dobro je zalomio Rodrigueza, a onda Mitrović fantastično glavom. Imao je tri izuzetne prilike na ovom šampionatu. Bio je dovoljno pribran, miran i umešan da ovde prevari protivnika i pogodi metu. 1-0 za reprezentaciju Srbije, peti minut.